koliko se boji Gospoda i ispunjava njegove zapovesti, rab je Božji. Ali to ropstvo u kome se i mi dobrovoljno nalazimo nije ropstvo, već pravednost, koja vodi u sinovstvo. Gospod naš je izabrao apostole i poverio im blagovest Evanđelja. Zapovesti koje su nam oni dali ustanovile su za nas prekrasno ropstvo, da bismo gospodarili nad svim strastima i vršili prekrasno služenje vrlinama. Međutim, kada se još više budemo približili blagodati, Gospod naš Isus Hristos će i nama, kao što je to rekao svojim apostolima, reći: više vas ne nazivam slugama, jer sluga ne zna šta radi gospodar njegov, nego sam vas nazvao prijateljima, jer sve što čuh od oca svoga objavih vam. Oni koji su pristupili blagodati, iz iskustva će poznati dejstva Duha Svetoga i shvatiti svoje duhovno stanje. Shvativši i poznavši to, oni će kliktati govoreći: ne primismo duha ropstva da se opet bojimo, nego primismo duha usinovljena kojim vičemo: Ava, Oče.